Odžaba, Jesko i Muhamed Mušija. Dobro što ja ne vidim čitati komentare ovdje. Ja lesko se nikom ne slanaš, ali tako? Napadamo peho, srednji je sad. Srednji? Kad ne bere u teško, je bere u srednju, ja? A dobro je da došao od prošlog puta. Jedino se možda bolje najeva. Tlaka narasta, tlaka. Slabo žita imao. Vrat narast. Oj moli. Oj moli. Odžaba. Ode. Ode. Odžaba. Pusti ga, pusti ga tu. Nema šta, ima rog ekstra. Sada je malo spuštanije. Znači, daj god uću u vatru, a? A širina mu je ovdje, nema šta. A pustimo tsunamija malo pa. Da se poigraju. Ko ne bi ovdje se rane nosali ko. A? Znači, Esko nagodno udara na sve. Ne bira. Nek stavi baki u halku, nek ga izvede. Tako je. A zad nek... Ramzi! Ne bira, Eska. Da stavi baki u halku, izvede. Šta kajaš, Esko, na sve, a? Edin je dobio pondu, jel? Edin imao pondu od prošle godine. A i nedavno imao, eto. A sad nek sačekao se ubica ako provođe. Babo, jedine da uvede, kaže. Odžaba spreman, Esko spreman. Uglavnom, odžaba je za sve opcije, ne bježi nijedno.